Doktor Spinov, vodič kroz kontrolu medija za diktatore. Dobro večer, dragi gledaoci. Ja sam doktor Ernest Spinović. Za prijatelje, Doktor Spin. Vi gledate džepni vodič kroz uzbudljivi svet medijske cenzure i manipulacije za diktatore, ali i sve one koji se tako osjećaju. Spinov, čarobni cirkus! Svi znamo kako izgleda savršeni medij. Sve o vašim istorijskim uspesima, ništa o vašim povremenim i nevelikim greškama. Ali da li ste se ikada zapitali kako izgleda savršeni novinar? Ovako. Pre svega, potrebno je da bude što savitljiviji. Uvek spreman da se prilagodi. Lišen nepotrebnih ideala, on lako balansira između različitih poslovnih, političkih i kriminalnih interesa i uvek nepogrešivo zna koga treba da sluša. On je svestan da njegov posao nije da sazna, već da sakrije. Ne da objasni, već da obmane. On ne davi publiku dosadnim činjenicama, već je zabavlja šarenim tricama. Savršeni novinar je uvek pažljiv. Osim kada treba čerečiti vaše neprijatelje. Vatrenu ljubavi prema vama, koliko i u mržnji prema njima. A kako da napravite takvog novinara? Znate ono pravilo. Samo 10% je talenat, a ostalo je dresura.